Si ti spreman? A ja sam spreman. On nije normalan, li? Ja isto nisam. Isus mater. Kaj? A e, nemoj... Tako i drži se sa strane. Nogu lijevu prebaci preko ove antene. Dobro, kako? To, to. Čekaj, čekaj, čekaj. E, majki, kad uperim kameru u tebe, reci dobrodošli u moj vlog. Ajo, buraz! Ljudi vjerojatno gledaju kaj je s nama u glavi, te brad. Makni se! Makni se. Čo ljudi, jeste vi normalni ovo se sad daro? A da se ovako voda. Ludo. To ti je to kad se družiš sa nama. Nam ide. Nemoj, ne. E, mi ćemo se zabiti ako vi niste svjesni. Da je ovo adrenalinski jedan vlog. Dobrodošli u njega. Ova na biciklu i gazit ćemo te. Nemoj to radim. A niš, ovo dvojice se idu kupat, ono obučeni. To ti kad nemaš ništa pametnije u danu za radit, pa si kupiš. Zato ide kontent, ne? Prati nas. Pa daj čarape skini, budalo. Brate, prati nas. A ja vam čuvam stvari. Ali? Pa daj skini čarape, kuj ti je kurac? Neće, oče, piša mi se, taman moram skočit u vodu. Ne, ali vi ćete fakat ću ga peku, ono. A bez zebanci. Dobro, kad bi ja trebao. Evo, pa dobro, da, ja kažem. Vozit ćemo se prvi put u gepeku sad. Budu se oni matamazili u gepeku. Idemo. Jel' moguće? Jel' moguće? Čega, što ti imaš nešto? Jebi ga. Ne znam. Gle njega! Ajmo! Ajmo, dečki! Kakva je voda? Dobra je. Daj kaj tebi guzica gola, gle guzicu. Gle bulju golu. Ide gas! Kaži, jebeš budalo, gledaj. Jebeš budalo. Čarapama, koji kurac. Jebeš budalo, zato lajkajte ovaj video i subscribe-ate se. Pomozite mi doći do onih 100k. Bega, ajmo još par skok. Ide gas! Nas boli kurac, mi to obočim. Mi čilamo i snimamo. Mi suh je, neko ova dvojica, ono, gledaj. Rega me spasio! Rega posto spasio, cak niste znali. Miš, majke, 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 a mi je uzela govonicu, riješ to u dve. Uuu, čak i da. Gle, buras, toko po dve glave, ja i bol koga jedem. Gle, mi snimamo ga sve. Gle, kako ora jako. Je moguće. Dva debela se našla snimat, ono koji korac. Stvarno, is. Mato! Meni 0-0, ja nisam niš snimio. Kaj? Nisam niš snimio. Sere. Ima rega, ima rega, ima rega. Ja me jebi. Ima rega. Zajvazno. Čusto ga drži. Isuse, kod da balon se sebe skinu. Držat. Aj prvi držat. Da ti pomognem? Sad više fotka. Lajkaj ovaj video, subscribe-aj se. Aj sad, odi u galeriju. Ide gaz do 100.000. Zdravko, više. Može iPhone uzeti pa postoji. Kaj ti? Ok, može. 3, 4, sad. Ajde da uzem kameru. Zdravko! Ja meni su mati lopu. Mislim da mogu to. Ček sam malo. Čekaj! Može, 3. 3, 4, sad. Bravo, bude. Aj, ovo je rega. Evo kako ovo završava. Dobro da nas Murija ne vidi, evo. U jebenom smo gepeku, bro. Gepeku, doslovno. Evo, vidite koljeno. Viš koljeno. Šta reći? Kako ljudi gledaju, evo. Rave u gepeku! Rave u gepeku! Rave u gepeku!
sad će nam ljudi iza, moram se moći. Da vidimo reakcije ljudi iza. Ajde mi si mulje.